kada sutra uveče od 22 sata na kanalu Nacionalne geografije na našim malim ekranima počnu da se smenjuju kadrovi Srbije iz ptičje perspektive u preletu nad našom zemljom od Subotice do Donje Lokošnice i od Zasavice do veličanstvenog Đerdapa preko Beograda, Zlatibora, sve do Peštera. Uživaće gledaoci u više od 120 zemalja širom sveta. Srbija će u premijernoj epizodi dokumentarnog serijala Evropa od ozgo dobiti 50 minuta najbolje reklame i to besplatne, zahvaljujući koje će gledaoci širom planete imati priliku da upoznaju našu domovinu kroz sva godišnja doba i iz perspektive iz koje do sada nikada nije prikazana. Više o tome saznaćemo od Milane Petrović, ona je glavni i odgovorni urednik izdanja Nacionalne geografije za Srbiju i Dragana Glišovića, dron operatera koji je snimao Srbiju od ozgo. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Ovaj video koji smo pogledali oči razgovara je podeljen onoliko puta i zaista je obišao Srbiju ovih dana, a kadrovi od 50 minuta prelepe Srbije će ubići svet sutra uveče od 22 sata na Nacionalnoj geografiji. Pre svega o tome kako je došlo do saradnje. Serijal Evropa od ozgo postoje već tri sezone i ovo je četvrta i nekako je i logično došlo da i ovaj naš deo Evrope dođe na red da se malo snimi, da vidimo kako izgleda od ozgo. Ja moram da se vratim i na trailer, da kažem da smo mnogo ponosni. Prethodnih dana stvarno je podeljen mnogo puta i reakcije su stvarno fenomenalne, tako da baš nestrpljivo čekamo svi nedelju 10 časova. Da vidimo celu epizodu i da vidimo tu našu Srbiju od gore, a okom National Geographica, čiji su standardi stvarno visoki. U kakvim standardima se radi i koliko je sve to bilo zahtevno kada govorimo o samom snimanju? Bilo je zahtevno u nekom smislu, pre svega zato što oni imali su određene želje, određene lokacije koje treba snimiti na odgovarajući način. Ali mi smo još u avgustu prošle godine počeli sa pripremama za snimanje, gde smo tražili koje su najlepše lokacije u Srbiji koje bismo mogli da prezentujemo svetu, da tako kažem. I onda je u septembru počelo snimanje koje je trajalo sve do februara ove godine. I kako se vrši selekcija najlepših kadrova? Jeste li vi tada tek postali svesni kakva nam je zemlja? Ja se dugo bavim ovim poslom i video sam Srbiju od ozgo i mnoga mesta, ali recimo ovo sad je bilo nešto posebno zato što znam da će ceo svet gledati Srbiju. Ne samo što su naši kadrovi, nego možemo našu zemlju da prezentujemo na najlepši način. I trudili smo se da odaberemo najlepše moguće lokacije, ali ono što je zanimljivo, neke lokacije su snimane više dana zbog vremenskih uslova. Recimo, Stara planina je trebala da bude u ovom serijalu, ali vreme je bilo tako da je nemoguće snimiti, pa smo onda prešli na Golubac, pa na Zasavicu i mnoge druge lokacije. I niste se vratili na Staru planinu? Niste uspeli da snimite ili da? Bilo je nekoliko kadrova, ali ne priča posebno o Staru planinu. Šta ste još snimali i koliko je sve to trajalo? Pa kao što sam rekao, trajalo je do februara ove godine. Recimo nekih mesec dana snimanja kad se sve sabere i prošli smo razne lokacije od Zlatiborske gondole, Kule Beograd koja u tom trenutku još nije bila do kraja završena, pa smo iskoristili priliku da odemo na poslednje spratove koji još nisu imali stakla i tu smo uspeli da napravimo jednu vrlo zanimljivu priču. I kada govorimo o čitavom serijalu, vidjet ćemo Srbiju od dozgo. To je jedna posebna priča. Dron operator je navikao, jel da, baš na te kadrove i tako da snima. Ali koliko je sve to zahtevno i koliko je neobično gledati zemlju iz takve perspektive? Pa baš smo malo pre komentarisali da je tehnologija mnogo napredovala, da se nekad su se kačile kamere na dečije igračkice, a danas su to stvarno ozbiljni aparati, a dron operateri postaju sve veštiji i postaje prava umetnost. Mi smo imali taj fotokonkurs gde je jedna od kategorija bila zvala se od ozgo i dobijali smo fotografije snimane od ozgo i ja moram da priznam da nisam očekivala da će biti toliko fotografija snimljenih iz drona na profesionalnom nivou, što znači da mi sad imamo ozbiljnu selekciju dron operatera koje možemo da biramo za ovakve projekte. I pored vas, sve ste snimali. Ko je još u timu? Trebalo je sve to neko i da izmontira i da se odabere muzika i šta još? Naravno, ali treba pomenuti da ja nisam bio jedini dron operator, da je bilo još nekoliko operatera koji su radili zajedno sa nama sve te priče. A pored toga, producent ove epizode je naš čovjek iz Londona, Ivan Lazić, koji nam je dosta pomogao oko realizacije celog projekta. Ali svakako je čitav tim iz Srbije, jel da?
Da, svi smo učestvovali u promociji. Dosta, mi kao brand dosta komuniciramo sa Amerikom. Mi im sugerišemo, oni predlažu, ali u ovom slučaju nam je stvarno bilo interesantnije da vidimo šta oni kao stranci, kada su stigli do njih predlozi, šta je njima najinteresantnije i šta oni misle da će biti zanimljivo čitavom svetu da se predstavi iz Srbije. Neke stvari nismo očekivali ni mi, ali smo ih prihvatili jer ipak verujemo i njihovom iskustvu i njihovom sudu. Mi smo mogli da predlažemo nešto sa emotivne strane, nešto što je nama blisko, ali smo ipak pustili da to ostane profesionalno odabrano i da u svet zaista ode u najreprezentativnije slike Srbije. A koji su još bili njihovi zahtevi? Šta je to što vas je možda iznenadilo? Kada ste im predložili, je li tu bili predlozi kadrova, mesta, planina, reka koje bi trebalo da se nađe u tom videozapisu, odnosno u filmu, pa su oni na osnovu toga selektovali ili su i oni sugerisali? Mesta, to su uglavnom mesta. Kada radite u National Geographicu, vi zaista vidite hiljade i hiljade nekakvih pejzaža, životinja u najrazličitijim njihovim stanjima. Tako da u tom smislu su standardi uvek zahtevni kada je National Geographic u pitanju. Tako da su to uglavnom mesta i fenomeni koji su specifični gde se dešava nešto neobično. Tako da ćemo u ovoj epizodi videti, na primjer, plivanje za časni krst. To je nešto što retko nama, na primjer, nije palo na pamet kao tako važan, jeste ponos, ali ne tako iz našeg ugla važan fenomen da se predstavi u National Geographicu. A šta je još najreprezentativnije Srbije njima? Prva asocijacija? Pa oni su pre sve gledali prirodu našu, kako je lepa. Recimo kanjon reke Uvac im se jako dopao, ali i arhitekturu naše zemlje. Tu bih spomenuo Subotičku sinagogu, to su oni bili posebno odušeni zbog njenog izgleda i iznutra i iz polja. Tako da smo i u samoj sinagogi napravili jako lepe kadrove i dosta zanimljivu priču. Ali ono što je zanimljivo na ovom projektu, obično kada radite filmove, serije ili neke druge projekte, sa vama ide reditelj ili direktor fotografije. Mi smo sad na teren išli sami. Dakle, Nacionalna geografija je imala apsolutno poverenje u nas da ćemo uraditi kako treba. Naravno, dali su nam instrukcije šta je ono najbolje što treba da uradimo. Mi smo dodali još neku našu kreativnu slobodu i na kraju taj spoj je rezultirao ovakvom epizodom. Nećemo mnogo da otkrivamo, poenta jeste da pogledamo sutra u 22 sata, ali volim da čujem kakvi su vaši utisci, emocije, uoči premijere. Ja moram da kažem da ja nisam pogledala. Mi smo imali priliku da pogledamo ranije. Ja ne znam kako nisam, ali ja sam jednako uzbuđena kao i svi gledalci. Dobro. Ja sam imao priliku da pogledam pred premijeru. Onoliko puta kao šta beše. Znam tačno, ali zaista bi predložio gledaćima da sačekaju sutra do 10 uveče da pogledaju Srbiju iz jednog skroz drugačijeg ugla. I kad imate sve te prelepe kadrove, onako i novinarski, rediteljski, koliko je teško baciti? Pa kao, pa ovo je možda manje lepo od onog tamo, moramo ipak samo jedan kadar. Pa to su bile slatke muke izabrati šta je najlepše od najlepšeg, ali na kraju kad se sve sabere, mislim da smo dobili pravu priču. Nisu uvek slatke muke, ja se često ljutim i kad radimo časopis, jer oni stvarno gledaju profesionalnost i gledaju tu fotografiju do detalja, a ja znam neku pozadinu i priču, pa kad moram da izbacim, duša me boli. Tako da, tako je isto bilo, naravno, i on kaže slatke muke, neka budu slatke. Muke mi bi, naravno, iz Srbije predstavili uvek sve. Koliko ljudi bi širom planete trebalo da odgleda prvu epizodu? Pa, s obzirom da će u 120 zemalja biti, možemo samo da pretpostavimo, ali verujem da će dosta, baš dosta ljudi gledati. Jedva čekamo. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam.